Roblox je izvaci zvuk pesme iz igrica. E sad, znači ja ću vas uputiti sve što trebate da znate na ovom update-u i kad se dogodilo i šta se dogodilo. E sad, prvo, kad se dogodilo, dogodio se 22. marta i to su najavili da dan, 12 dana pre, jer, kada vam kažem, Roblox baš voli svoje parice i... Pošto ima mnogo copyrightene muzike na ovom Robloxu, kao Raining Tacos, našao mi je na muzika svima. I sada, pošto ima mnogo copyrightene muzike, oni su ga, kako da kažem, otišli su na sud Roblox i platili su 200 miliona dolara, što je ono fazon 10 puta više u dinarima. Znači fazon koliko to izađe, 2 milijarde dinara, mnogo puno znam. I šta ćete, mnogo su platili za te sve muziku koju su ljudi uploada i nije baš njihova krivica šta ćeš i moraju su da izbace muzike. Muziku. E sada, ako... Vi imate boombox, a to je baš u puno igrica, to je ovo kubuka na koladija. Verovatno vam neće raditi i neke muzike u igricama čak i više ni ne radi. Naprimjer, odemo u muzika na stojice i bum, ne radi nijedna muzika. Znači, to mi je baš bilo onako tužno što ne radi nijedna muzika. E sada, šta trebate da znate? Da ovaj update nikad neće se povratiti, znači, ostaće bez muzike. Nekim, znači, možda ćete samo da... koristite Robloxom muziku, jer zašto? Pa Roblox prosto ne želi da izgubi puno para, kao što je već izgubio, i on želi da primi para, ja ne znam zašto, pošto je bio Roneska ova kompanija, ma da ajde, i ajde, i to je što kažeš, a bukvalno to je najgori update, i mislim da sam sve rekao za ovaj update, mislim da, pošto nemam šta da kažem, Roblox zašto je... Kako možete da pobegnete od njega? Nikako, samo neke igrice neće imati zvuk, neke igrice će da imati zvuk, a neke neće, što je onako jako dosadno i glupo. I ono, zvukovi u nekim igricama su jako bitni, a uglavnom oni zvukovi upam da, ne znam, zamislite Ariana Grandinu pesmu, nikad više nećete vidjeti u nejednoj igrici. Neki zvukovi kao, ne znam, upam ovaj, ću sad pustiti. Neki zvukovi tako će moći, a i sve 6 sekundi više, neće moći. A naravno da ima pevanja i deo nekog poznatog lika neće moći, prosto neće moći, ja ne želi da se copyrighte Roblox i da izgubi pare, i ja ne može nikako da pobegne, ukao i muziku kao poznacima navoda, a to ti je to. Sve ovog update-a, kako ćete pobegnuti, ništa, da će vam Roblox i fundate i vaš ovaj boombox neće. Pošto neće još ili da izgubi pala, a i subscribe-ajte se vi i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! You'll win this with honor, brother.